Danas idemo da jedemo najljući burger u Srbiji i to u Novom Sadu. U Novom Sadu, znači mi sad iz Beograda idemo u Novi Sad. Moramo probamo to, video sam na Instagramu, tako da sve što je ljuto mora se probati. Ja se nadam da se meni šminka neće razmazati kao prošli put, tako da... Ovog puta ću pijemo mleko. Idemo u Novi Sad. Ajmo. Evo nas, mi smo stigli. Gladni smo kao kjerovi, to je ja nisam dana, gladna. Ja sam ovo gladan. Tako ja da... ne vidim ništa od sunca. Realno. Znate li šta smo mi planirali? Planirali smo da uzemo jedan ljuti burger, to jest da podelimo i da uzemo odvojene burgere da jedemo, oni koji nisu ljuti da bi se zasitili. To jest uzet ćemo jedan ljuti i jedan normalan da Vuk jede. Da, tako da... A ja možda uzem neku salatu. Vidjet ćemo šta bude. Nikakve rasprave. Stigli smo. Stigli, svi mi tamo kako izgleda. Crunch burger. Dosta spreman da je isprobaš. Yes. Evo ga, burger Black Mamba, 180 grama junetina, Carolina Reaper Pepper. To je ono što smo jeli u čipsu. Ne laži, nemoj, brate. Brate, ne da ćeš plakati i ti i ja zajedno opet će mi se razmazati šminka. Od sad ću samo da žvaćem burger, razumeš, da žvaćem burger. Pire bundeva, gouda, cheddar, paradajz, iceberg, kiseli krastavac, majonez. Šta očekivati? Šta očekivati? Očekujem da će mi se šminka razmazati skroz, znači moja ne šminka sad... Ne znam, ja samo ne želim da plačem ponovo. Plakat ću sigurno. I da opet bude ono, ljubavi daj mi brufen. A ja nemam brufen sad po sebi, Samo da znaš, čisto budeš obavešten. Inače, mi smo došli iz Beograda samo da bi snimili ovaj klip i vraćamo se nazad odmah, tako da moramo shvatiti u prekoškome protesti. Ne. Jo, da. Jo, evo. Evo, ljudi, burger deluje brutalno. Koji je ljut? Koji je ljut? Ovaj. Ovaj ljut. Daj, sjedom. E, stvarno, hvala ti puno, baš debelo ukusno. Baš. Može, ajde to mene ćemo. Da, ćemo to lagano sve. Hvala ti. Sad ćemo da vam snimu kako ovo izgleda. Dobili smo i čašu mlijeka, da znate. To se iznosi svi da vide, daj. Ne miriše ljuto. Može. Ne mogu, stani. Ovo ću ja prvi da probam. Izvoli, probaj prvi, ajde. Šta? Jeste malo čak. Jeste. Koliko je to malo? Malo ili malo više? Ako je tebi ljuto, šta će meni da se desi? Ljuto. Ljuto? Ljuto. Ljuto. Mnogo ili malo? Ljuto. Koliko ljuto? Ma nema šanse. Ma zajebalo si. Nije kao čips, ali je 8 od 10. Popi odmah. Peče ga po ovo gori, brate. Ovo zove ljut burger, brate. Dobar je, dobar. Ovo je odlično. Ljut je, brate. Ovo je dobro, ljudi, ovo je stvarno dobro. Ba, ljut je toliko da može da se pojede, ali je jako ljut. Ne može. A, ne može da se pojede. Bukvalno, ne mogu da udahnem. Ljuto je. Peče me jezik. Ja, još malo. Ne mogu. Ćemo još jedan. Ti si lud. Čekaj, sira malo, možda bude bolje. Ne vodu! Sipao sam vodu mleko. Izvini, možeš jedan mleko? Mleko. Ljudi, ovo je toliko ljuto da bukvalo ne mogu da pričam. Ja kad izdahnem vazduh, meni to još više peče jezik. Ljuto je baš ljuto. Uff.
Nisu mi krenule suze, to mi se sviđa. Ali da, peče, peče. Opravdala očekivanja. Haos. Kad progutate peče vas... A ukusan je burger što najgore, jako je ukusan burger. Vidiš, ja ne mogu i dalje pričam kako treba. Iskreno, nisam mislila da i jedan burger može da bude voliko ljuto. Odličan je. I probat ću pojedem cijel, da bude challenge pojedem cijel. Ođe, možda pojedeš cijel? Probat ću. Meni počeo curi nos od ljutine. Če, imaš challenge da pojedeš cijel. Ako ne pojedeš cijel, možeš da platiš od ručka. Pojedem ti pa ću cijel ručak. Ne, iz... Da, ako pojedeš, ajde. Ako pojedem cijel burger, platiš ručak cijel. Ajde, ajde. A mnogo je dobar, mnogo je ukusan. To je mnogo ljuto. Šta? Ovo je mnogo više ljuto. Možda si sad zagrizao neki deo koji je još ljući. Mleko popi malo. Imaš susam na obrozu. Ne mogu. Ne možeš, plaćaš ručak. Dobila sam, kako dobiti ti besplatan ručak? Ne, ne. Ne, ne? Ne. Ne. Opasno je. Evo, samo se vidi ko plaća, pošto nije mogao pojeda do kraja. 2000, samo sekundu. To je to za ovaj klip. Nadam se vam se svidao, ako jeste, bacite like, share i subscribe. I obavezno pišite komentarima šta želite sljedeće. Probamo samo da je ljuto, kiselo, slavno ili slatko. Da, znači bilo šta da je bude prez... I možemo da radimo milk izazov. Milk izazov, sljedeći klip je milk izazov, to je to. A možda i bombonice, a možda i nešto kiselo. Ali jedemo kilogram palačinke sigurno. Ljubimo vas sve i vidimo se sljedećem klipu. Pozdrav, ćao.